Hvala vam puno što ste došli, hvala vam što ste uveličali ovu našu promociju, ovo naše predstavljanje novog albuma. Nadam se da ćete uživati u njemu i nadam se da ste sve ove prethodne hitove itekako zavoljeli. Malo idemo tu, pogled malo, okej. Okay. To mi daj to, ej! Vanja Donja Crtica Music.